Možemo li ga otvoriti? U redu. Prvo karte. Ne lutke! Sphere. Uđi! Zar ti se ne sviđa? Nisam dobio jede. ništa. Kliknite te reakcije. Wow. Ja sam... Čekaj! Nešto se kreće! Nastavi prolaziti, psu! Duboko udahni, dušo. Evo štapića da ti pomogu. Bojim se. Ne, to je tužno. Kulačiću, moram se smiriti. Što? Da. O ne, ostani. Bože, još uvijek je mršavo. Evo, Wes. Amateri, zar nikad niste jurićeli gusjenice? Prijatelju, otvori usta šire. Lijepo. Da. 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 Hvala ti, Baku! Nemoj to pit! Ne smiješ progutati, otruješ se! Oprostite. Najviše volim prženu hranu. Zato ću dodati malo vatre u jelo. Izgleda odlično. Pokušajmo sada. Baš uzbudljivo, mačko. Jadna stvar. Pa cure, tko želi hamburger? Sukob. Nitko nije raspoložen. Srijeda? Smrdljivi češnjaj. Ja... Ovo su... To će biti dovoljno. Imam kao... ukusnije stvari. Imam odličnu ideju. Čaja. Moram jesti čaja. Češnja. Moraš staviti prst u vampirovo uho. To je odvratno. Požar. Evo tvoje kazne. To je strašno. Wow, kakav divan kostim! Balerina cappuccino! Ljudi, da vidimo. Ovo je najljuća grickalica na svijetu. Ja ću je polizati. Molim te nešto dobro. Molim te nešto dobro. Ništa. Imam sreće. O, moram ga zagristi? Bako, smiri se. Počinjem. Da vidimo što imamo ovdje. Zanimljivo. Pitam se kakvog je okusa. Vrijeme je da završim zadatak. Idemo. U redu. Nije loše. Zapravo, to je stvarno bilo ljuto. Čak mi se svidjelo. Izvoli, Bako, tvoj red. Što bih trebao učiniti? Bojim se da ga moraš ugristi. Kladim se da će biti daška vatre. Jako peče. Moram se što prije ohladiti. To je užasno. Pričekaj malo. Kava je tik do mene. Wow. Pa, moram priznat, sada je puno lakše i si moj spasitelj. Dopusti mi da te zagrlim. Ne. Da vidimo koje je naše sljedeće. Mogu li ja prvi? Clarice. Kakva prekrasna torta! Hajde! Lijepo. Tako.
Hej, ja ne igram tako. Volim te puno. Bok, volim te. O, Sjajno. baš sam sretan. Kakav miris! Hajdemo probati. Vrlo je ukusno. Lis. Kakva šteta što ga mogu samo polizati, a ne ugristi pravi Klikni na mene. kolač. Toliko je fantastičan. Prestani s tim. Čovječe, prekriveno je tvojom slinom. Pa, nema veze. Imam rezervni plan. Quincy, što radiš? Ojdi! Čak jestivo. Sada kolač izgleda vrlo primamljivo i spreman sam uživati u njemu. O Bože, jede, požurite. To nije zemlja. To je Mogu čokolada. li ja? Ne, ja! Otvara se. O ne, to je brikli kaktus. Ne želim to Koji lizati. vrag? Nemam ništa. Hura! Nadam se da sam sretna. Ja sam dama i kaktus. Ne! Da vidimo. Ja... Boli. Da vidimo. O, što? Vrijeme je za šalu s lažnim jezikom. Napredovanje života. Gledajte ljudi, liznuću ovaj kaktus. To je boljelo! O, toliko igala. Ne mogu ovo gledati. Tako je loše. Vjeruj mi. Joj, Ko je čovječe! sljedeći? Znači ne boli? Čekaj! Zapravo izvući ću sve igle s ovim pincetama. Šta ima? O, dlaka mi raste u nosu. Uf, više mi nisi simpatija. Oj. To je bilo loše, ali sad mogu sigurno ugristi kaktus. Oh, to je samo... Hajdemo to učiniti. Znaš na što Blizu. Nisam mogao. Pomozi. Ti toliko Od mene? Ona je Mislim sjajna. da nije. Tko je to? Idemo izvući naše Mislim da karte. da. Ne Što? želim. Da. Što? Si odličan. Što? Zla! Što? Sretan sam. To je samo moja stvar. Žao mi je. Tako je bilo. To je bilo apsolutno grozno. Julie, sada je tvoj red. Znam. Tako, tužno. Stvarno ne želim pojesti smrdljivu čarapu. Moram je prvo oprati. Ubacimo prašak u košaru, stavimo čarapu unutra i uključimo perilicu rublja. Pričekajmo. Požuri! Ja sam genij. Super! Sad ga ispeglajmo da bude apsolutno savršen. O moj Bože. Večera! Je li bio tamo? Super! Je li tko vidio moju čarapu? Oh, hvala ekipa. Baš to mi je trebalo. I što si ti želio? Super! Pa, hvala vam! Hajde da to ponovimo.
bojim se otvoriti. Wednesday možda ti? Da vidimo. Uzmimo karte. Fuj, grizem ga. Nemam ništa. Kakva šteta. Moram to polizati. Uf, tko mi je to dao? Daj mi tu krafnu. Izgleda grozno. Mrzim brokulu. Smrad je odvratan. Grozno. Enid, uhvati to. Tvoj je red. Stvarno? U redu. Čekaj, imam ideju. Ako moram jesti ovo, barem ga mogu učiniti ljepšim i ukusnijim. Šlag i šarene mrvice. Srijeda, to je super ideja. Pa, izgleda privlačnije. Hajdemo probati. Nema šanse. Izgleda lijepo, ali ima grozan okus. Bit će mi zlo. Čekaj, imam nešto u ruksaku. Zašto ne ovo? Enid, pričekaj još nekoliko minuta. Ne mogu više čekati. Uf! Osjećam se bolje. Hvala ti, Ana. O, evo ga! Izgleda da je nešto za Slices nas čeka unutra. Saknes, jesi li čuo išta? Slices? Udri to! Ne paničari! O ne, Freddy! Jesi li Zede, i meni. Jesti žohare je grozno. Rekao sam, znaš to. ali nemam ništa. O Bože. Ovo je zastrašujuće. Dođi ovamo! Flepe! Krilanže, kurika. Toliko sam s tobom završio! O moj Bože! Da mogu nabaviti ih? Dalje od mene. Da. Ne plači, tuge. Ljutnja nikoga naravno. nije htjela povrijediti. Pa, pokušajmo. Ovo nije za mene. Sve će biti super. Ne boj se. Pomoći ću tim žoharima. Bit će im dobro. Dobro. Krenimo na posao. O, pričekaj malo. Mislim da bismo trebali pokušati ponovno. Jasno? Što se događa? O ne. O moj Bože! Ne brinite. Požar je ugašen. Čekaj! Mislim da je ovaj žohar napravljen od čokolade. Gledaj! Bako, probudi se. Ha, spava li netko? O, budan sam, u redu. O, je li to pseća hrana? I vrijeme je za karte. O, polivaranje je loše. Nemam ništa, kakva šteta. Trebam to polizati. I moram ga ugristi. To je grozno. Ne želim pseću hranu. To je za pse. O, Bako, molim te. U redu. Pokušat ću brzo i zaboraviti. Miris je teško zaboraviti. Ima gori okus od mačje hrane. U redu, prestanite se smijat baki. Da vidimo kako će se Poli nosit s tim. Ma nema veze. Pokušat ću. Užasno miriše. Bako, mogu li ne? Žlica. Misliš da će biti lakše? U redu, pokušajmo. Ima okus baš onakav kakav volim. Da. Sviđa joj se? Jesam li to dobro čuo? Reći ću još, jako mi se sviđa. Namazat ću hranu na tost i bit će to ukusan sendvič. Tako je dobro. Da.
Bako, možeš li mi ovo praviti za doručak svaki dan? Osjećam se Mogu li? O ne, bojim se! Budi hrabar. Oda, obožavam crvenu papriku. Idemo zauzeti terene. Šališ se. Volim te. Volim te. Što? Mislim da ću to morat pojesti. Samo naprijed. Znam da je ljuto. Znam to. Čekaj, nije tako ljuto. loše. Bolje probaj tako. Nije baš tako ljubazan. Hvala, ljutnja. Idemo. Ovo je malo strašno i super ljuto. O ne, nemamo. Uopće ne razumijem. Dobro sam prošao. Hvala ti. Tugo, ti si čudo. Oprosti. Ne želim te uznemiriti, prijatelju. Tvoj je red. Bojim se. To je greška. O moj Bože. Idemo. Tu. Dobar autobus. Da. Smiri se. Sada ćemo sve popraviti. Je li ti lakše? Hura, tako sam sretan. Bićeš tako zabavan.